Fashion Files. Ekipa emisije Fashion Files danas u Masaž centru Vesni Joksimović i drago nam je da upoznamo doktorku Jelenu i naravno da se upoznamo sa novim preparatima koje će se od sada ovde u salonu koristiti, a sigurno su efikasni, već smo čuli neke njihove dobre strane, ali naravno želimo bolje da se upoznamo. IF Cantabria firma je napravila liniju HelioCare sa Fernblock tehnologijom i ta HelioCare linija se sastoji od više preparata. To su HelioCare kreme i gelovi sa zaštitnim faktorom 50 i 90, HelioCare kapsule kojih ima 60 u pakovanju, HelioCare spray sa zaštitnim faktorom 50 i HelioCare kompaktni puderi, oil free varijanta i varijanta za suvu, osetljivu, masnu, mešovitu kožu. Ono što mi potenciramo da se svakodnevno koristi su HelioCare kapsule koje se uzmeju jednom dnevno, tako da ste apsolutno zaštićeni od sunca. Inače, cela linija je bazirana na biljnoj osnovi, tako da i deca već od 14. godine smeju da koriste te kapsule. Pored toga, znači, kreme i gel, tako da je pokrivena i normalna koža, i suvo osetljiva koža, i masna i mešovita problematična koža. Sprej preporučujemo posebno za decu i za sportiste. To je formulacija koja se ne lepi, tako da možete se nanosi na maljave delove tela. Kao što ste videli, moj tim se jako podmladio. Promenili smo prosto koncept rada salona. Naravno, jedan deo salona još uvek ostao da radi ono po čemu je masaž centar i najpoznatiji, a to su upravo tretmani tela, anticelulit terapije, antistres terapije, relaks i tako dalje. A ovo što sam prosto bila onako prinuđena da uvedem i da uradim, to je upravo situacija u kojoj se nalaze i žene mojih godina i žene koje žive u ovakvom vremenu punom stresa, sa manjkom i vremena i novca, kada vi više prosto ne možete da odlazite u neki salon i da stavljate na svoje lice serije i serije tretmana da biste možda nekad dobili neki obećavajući efekat. Ono što je mene fasciniralo, to je kozmetika, američka kozmetika je jedna i druga, Skin Medica i Neostrata. Mi sami znamo da su Amerikanci poznati po teroru lepote i po visokim kanonima i visokim zahtjevima kada je besprekoran izgled u pitanju. Kozmetika Skin Medica je medicinska kozmetika zastupljena u ordinacijama dermatološkim, ordinacijama za plastičnu hirurgiju. U Beogradu poznata ordinacija Lalošević i Anti-Aging centar koriste upravo ovu kozmetiku i to je bio jedan onako možda eto inicijalni moment da mojim klijentkinjama koje su jako zahtevne i već onako dobro edukovane obećam i donesem nešto što može da im reši problem momentalno. Ono po čemu su kozmetika Skin Medica i Neostrata poznate, to su i potpuno novi patenti i novi sadržaji u samoj kozmetici. Skin Medica poseduje novu, potpuno novu tehnologiju, TNS sistem, a to znači da u svom sastavu ima ćelije rasta i citokine. To su sastojci koji omogućavaju da mi sitne povrede kože, a sitne povrede kože su i bore, i pigmentacione promene, i proširene pore, keratoze, znači da sve to možemo da tretmanom i kućnom negom potpuno rešimo. Videli smo jedan sjajan tretman koji će se od sada upotrebljavati i koristiti ovde u salonu Vesni Joksimović, nešto profesionalno i nešto jako efikasno. Naravno, to je Skin Medica Illuminize Peel. To je profesionalni peeling, površinski peeling, koji je zasnovan na korišćenju alfa-hidroksikiselina, to su bademova i jabučna kiselina,
Pored toga, to je fitinska kiselina i agensi za peeling, to je salicilna kiselina i rezorcinol. Tretman, hemijski peeling, izuzetno je dobar, on se zove i lunch treatment, upravo zbog toga što vi u toku pauze za ručak na poslu možete da dođete u salon i da se bukvalno podmladite za pola sata. Na ivicu usana, u spoljašnji ugao oka i oko nosnih nozdrva nanosi se vazelin jer je tu najtanja i najosjetljivija koža. Zatim, posle prepil rastvora, nanosimo peeling rastvor koji ostaje na licu nekih 2 do 3 minuta. Pratimo reakciju gde može da se pojavi blago crvenilo, što je u principu reakcija koja i treba da se vidi na licu. Posle 2 do 3 minuta može da se čak nanese i drugi sloj peeling rastvora, ali negde u možda prva dva tretmana savjetujemo samo jedno nanošenje. Posle peeling rastvora, to nanosimo hidrantnu masku. To je Skin Medica TNS hidrantna maska koja ima taj anti-aging efekat. Jako dobro hidrira i vlaži kožu, pogotovo kožu kod koje je urađen neki estetski tretman. I savjetujemo takođe Skin Medica linija, to je krema sa ceramidima. Sama krema sa ceramidima je krema koja je iz linije Skin Medica i pored toga što sadrži ceramide, sadrži i antioksidante, sadrži i faktore rasta i jako dobro vlaži i hidrira kožu i to je naša preporuka za primjenu posle peelinga, posle tretmana bilo koje vrste. To su upravo one stvari koje svaka žena želi da vrati sat bar 5 godina, ako ne i više, u nas. To je blagi peeling koji prosto osvežava kožu, može da se koristi za fotooštećenu kožu, deluje na te fine linije i bore i prosto zateže i podmlađuje. Sami Luminize Peel može da se koristi i preporučuje se da se koristi jednom u dve nedelje i to je peeling koji mi preporučujemo kod osoba koje nikada do sada nisu radile peeling. Pomenula sam da bi trebalo koristiti svake druge nedelje u seriji, znači 3 do 6 peelinga da se uradi, tek onda je kompletan i potpun efekat, mada se sam efekat peelinga vidi posle prvog nanošenja. Neostrata u svom sastavu, znači ta linija koja je za 40 godina i plus, u svom sastavu ima maltobionsku kiselinu i stem ćelije. Znači, obe kozmetike su sračunate na to da nas podmlade jako brzo, da nam povećaju depoje kolagena, da aktivni sastojci uđu duboko u sva tri sloja kože i da kožu jako dobro ishidriraju i znači da deluje osveženo i bukvalno podmlađeno. Izuzetno jake dve kozmetičke linije koje su eto donele mnogo, mnogo novih klijenata u moj centar i jako mi je drago što imam ovako mlad tim obrazovanih i ambicioznih doktorki koje će svakako pomoći da se nivo salona koji je oduvek bio takav kakav je ne održi nego da raste i dalje. Dame u Masaž centru ove sezone očekuju brojni atraktivni tretmani. Novitete na svetskom tržištu danas su dostupni i našim damama. Hijaluronska kiselina je sastavni deo našeg organizma i najviše je ima u koži. Sa starenjem se njena količina smanjuje, tako da koža gubi na elastičnosti, gibkosti i zategnutosti i dolazi do stvaranja i produbljivanja bora. Danas je moguće te probleme rešiti primjenom hijaluronskih filera, to su potpuno prirodne supstance koje se nalaze u obliku gela i pomoću hijaluronskih filera možemo popunjavati sve bore na licu, znači regiju čela, glabele, nazolabijalne bore, marionete, podizanje uglova usana, konturiranje usana kao i povećanje volumena usana i remodelaciju jagodica. Svi tretmani se rade uz korišćenje lokalnog anestetika, tako da su bezbolni, efekti su potpuno prirodni i traju do godinu dana. Novina u Masaž centru je i izrada trajnog profesionalnog make-upa za dame koje žele u svako doba dana i na svakom mestu da izgledaju savršeno. Trajnu šminku radi edukovani kozmetičar, u pitanju je trajna šminka obrva, kapaka, znači iscrtavanje i gornjeg i donjeg kapka i linije usana. Trajnost cele procedure je 2 do 3 godine.
na jedan prilično bezbolan način ubacuju se prirodni pigmenti iz prirodnih boja, tako da nema nikakvih alergijskih reakcija, s obzirom da imamo tu neku finu anesteziju u obliku krema i ne boli, vrlo je komforna metoda i ženama onako omogući sa minimumom šminke nekog sjaja besprekoran izgled tokom celog dana. Kao što smo i navikli, u Masaž centru Vesne Joksimović puno novina, odličnih preparata i tretmana u kojima će dame moći da uživaju ovog leta.